I uprkos činjenici da snega nema, prema već rezervisanim smeštajnim kapacitetima, očekuje se da će Zlatibor i ove godine za sretenske praznike biti najposećenija turistička destinacija u Srbiji. Zato što je jako lepo, svež vazduh i super je. Zbog aktivnosti, zbog... Dobru hranu. Ja znam, dobru hranu svakako, da. I super hoteli. I odmora. Imamo raznovrsne sadržaje koje nudimo i za decu i za odrasle. Tu su igraonice za decu, dečiji akvapark, wellness, spa sadržaj, rotacioni restoran sa koga se pruža predivan pogled na Zlatibor iz više uglova i mnogo drugih sadržaja. Imaćemo i muzički program, tako da svako od gostiju će pronaći nešto za sebe u našem hotelu i sigurno uživati. Uz raznovrsne sadržaje, turistički poslanici ističu da Zlatibor i cenama privlači različite kategorije turista. Cene su u principu iste kao što je bilo za tokom cele zimske sezone, polupansion, u objektima nekih nižih kategorija sa tri zvezdice recimo može da se pronađe već od 40 evra po osobi, dok ti cene tih smeštaja polupansiona idu do nekih 100-120 evra u zavisnosti od kvaliteta, pre svega objekta, rejtinga, lokacije samog lokaliteta. Ovde pričamo o najluksuznijim i najboljim hotelima na samom Zlatiboru sa pet zvezdica. U principu široka je lepeza ponude u privatnom smeštaju, apartman u privatnom smeštaju može da se pronađe već od 20 eura po osobi, pa ta cena najma dnevnog apartmana kreće se i do 50-60 eura, opet u zavisnosti od lokacije i sadržaja koje taj apartman sam nudi. Zlatibor kao destinacija raspolaže sa preko 50.000 ležajeva i mi verujemo da će se vreme sretenskih praznika ovde sve biti popunjene. Iako pretenduje sa realizacijom predviđenih novih projekata da postane i svetski elitni mondenski turistički centar, kako najavljuju kreatori nove vizije razvoja turizma, Zlatibor će i dalje biti široko otvorena planina. Na Zlatiboru ima mesta i da se prošete, da se vozi bicikla. Znači, svega 2% teritorije cele planine je urbanizovano i to je onaj turistički centar koji mora prosto da postoji, jer mi koji radimo ne samo u turističkoj organizaciji, nego i naše kolege iz hotela, iz celokupne turističke industrije, srećemo se sa gostima svakog dana i zaista negde prepoznajemo šta je to što oni žele. Naravno, svi oni žele prirodu, žele da šetaju, ali svi žele i da imaju neki restoran, da nešto lepo i ukusno pojedu, da imaju neke atrakcije gde će se fotografisati, nešto novo što će isprobati, neko novo iskustvo koje će poneti sa svog odmora, tako da zapravo ne može ni bez tog investiranja u nove sadržaje, a na svega 500 metara od turističkog centra su livade, pašnjaci, pešačke staze, biciklističke staze. Posle obeležavanja 130. godišnjice bavljenja organizovanim turizmom na Zlatiboru, sajam turizma u Beogradu biće prva značajnija sajamska manifestacija na kojoj će široj javnosti biti predstavljeni projekti nove ere razvoja zlatiborskog turizma. Na sajmu turizma biće jednom savremenom digitalnom interaktivnom maketom predstavljen projekat budućeg sportskog parka na Zlatiboru, koji je već u planu da se radi, a predstavit ćemo naravno i projekat Zlatnog grada na međustanici gondole na Ribničkom jezeru, projekat novog tornika, nove gondole do Pribojske banje. Dakle, to su sve zaista veliki kapitalni projekti koje opština Čajetina, na kojima opština Čajetina radi, a ovaj sajam turizma u Beogradu mislimo da je idealna prilika da javnosti, široj javnosti, svim zainteresovanim posjetiocima sajma predstavimo šta to sve radimo na Zlatiboru u cilju napređenja turističke ponude i neke nove vizije razvoja Zlatibora. 45. Međunarodni sajam turizma u Beogradu održat će se od 22. do 25. februara na Beogradskom sajmu. Ove godine pod sloganom Avantura počinje ovde.